Dobar dan i dobrodošli u novi video sa jednom interesantnom prolećnom temom, a to je tema samopouzdanja. Ja sam prethodnih dana dosta pričala na Instagramu o tome kako imam potrebu da izađem iz rutine, da menjam neke stvari, da malo napravim bolji taj balans između posla i života i generalno da unesem neke promene koje će mene još više da usreće i da unesu još više radosti u svaki dan i nekako da oplemene dodatno život onim suštinski važnim stvarima koje su važne mimo posla, koliko god nam je posao važan, ipak život čine i druge stvari. I shvatila sam da zapravo sve promene i sve što želimo da menjamo u životu potiče od tog samopouzdanja i one vere koje imamo u sebe da stvarno možemo sve da postignemo, da možemo sve da izmenimo što poželimo i da u svemu možemo da se pronađemo, da budemo još bolji, još uspešniji, još zadovoljniji. I negde verujem da ljudi koji imaju samopouzdanja se lakše odlučuju na promene i stalno prave neke promene, koliko god da rade na sebi, uvek vide šta to može da bude još bolje i drugačije. I takođe nekako verujem da kada imate to samopouzdanje, onda vam nekako to i lakše ide. I pomislila sam da upravo taj serijal tih tema otvorim jednim videom o samopouzdanju. Dodatni motiv je taj što je prethodna godina za mene bila stvarno godina promena i jedna godina sa puno stvari o kojima nisam znala gotovo ništa, a sa kojima sam se susretala onako iz nedelje u nedelju i savladavala prepreku po prepreku. I koliko god je bilo trenutaka kad sam se osjećala stvarno kao neki mali som koji je nesnađen u tome, sa svakom preprekom sam se osjećala sve moćnije i sve nekako stabilnije i sve uspešnije u nekom svom sistemu vrednosti i pomislila sam da to sigurno spada u jedan od ključnih postulata za dobro samopouzdanje. Takođe, nekako sam u prethodnom periodu možda najmanje brinula o sebi u smislu odmora, treninga, ishrane, sređivanja, svega, a opet se nekako osjećam samopouzdanije nego ikad u svojoj koži, recimo, da tako možda se kaže. I shvatila sam da zapravo samopouzdanje čine neke stvari koje vam možda ne padnu na pamet na prvu. Vrlo česta zabluda vezana za samopouzdanje je to da kada vi izgledate ludilo, delujete kočoperno kao paun, da ste vi onda ultra samopouzdani, da kad ste ona tiha osoba koja se ne nameće ništa posebno, vi mora da ste povučeni i niste sigurni ko ste i šta ste. Ja nekako verujem da je zapravo samopouzdanje u tome da ste zadovoljni onim što jeste i ko jeste u svom životu i da je samopouzdanje ono kada igrate svoju igru bez da se merite sa drugima, čak i kada je vaša igra nekada tiha i povučena, čak i kada je vaša igra takva da se ni po čemu ne izdvajate i ne namećete da na prvu to deluje nekom kao neko samopouzdanje kojim vi plenite i prštite okolo, već da je to onaj dobar osjećaj u svojoj koži koji kaže e, ti možeš sve i ono što nisi sigurna da možeš u ovom trenutku, sigurno ćeš da naučiš u procesu. Zaista nekako ako verujem da je samopouzdanje onaj osjećaj da si uvek dovoljan i da si svoj i da ne moraš nikome ništa posebno da dokazuješ jer jednostavno si onaj koji jesi i dobro ti je sa onim koji jesi. I ja sam tu izdvojila nekoliko stvari koje ja stvarno smatram da su esencijalne za dobro samopouzdanje i želim da ih podelim sa vama u ovom jednom needitovanom videu gde ja brbljam onako iz srca i duše. Prva stvar za koju verujem da jako utiče jeste kad se brinete o sebi i ta briga o sebi je za svakoga drugačija, za nekoga je to meditacija, za nekoga je to da se sredi u estetskom smislu, za nekoga je to da se naspava i hrani zdravo, da se šeta napolje u prirodi, za nekoga je to miks od svega pomalo, ali zaista istinski verujem da je ključno samopouzdanje u tome kada brinete o sebi, jer vi ste vaš najveći alat i nešto što prosto vam omogućava da postignete sve u toku dana jeste taj dobar osjećaj u svojoj koži da verujete da ste fit za sve to. Kad kažem fit, mislim da ste mentalno i u svom osjećaju na nivou zadatka i zato verujem da što god da je vaš da kažem primjer brige o sebi, kada to radite, da to je preduslov dobrog samopouzdanja, jer onda imate snage da se uhvatite u koštac sa drugim stvarima. Tako da razmislite šta to vas čini da se osjećate da brinete o sebi. Za nekoga je to da ima svih šest trbušnjaka ultra vidljivih, za nekoga je to da se prosto tog jutra prošetao, kupio sveže voće i povrće na pijaci, došao kući i popio čaj. Šta god da je vaša stvar, brinite o sebi na način koji vas čini da se osjećate da ste sami sebi rekli ok, sebi sam na prvo mesto i stvarno sam sebi važna ili važna. Druga stvar
se tiče pomeranja svojih granica i rada i učenja nečeg novog svakog dana. I ja mislim da je to definitivno u prethodnoj godini doprinalo se. Ja sad osjećam stvarno samopouzdanije nekako nego ikad i da stvarno imam veru da ipak ja mogu savladam sve, čak i ono što mi je delovalo da baš i nema šanse da to uradim. Jer svaki put kada uzmete nešto novo, u čemu niste sigurni da možete budete fenomenalni, a onda ipak savladate malim koracima, vi sebi kažete ok, bravo i pomerite neku svoju granicu dalje. Ja sam ove godine, kad kažem ove godine, mislim u prethodnih godinu dana unazad, upisala prekvalifikaciju do koje mi je bilo jako stalo i oprobala sam u nečemu što je novo posle toliko godina, od kad sam, ja sam 2012. završila fakultet i od tad realno nisam učila ništa osim stvari koje su me onako zanimale usputno. Pomerila sam negde tu svoju granicu jer sam videla da su neke stvari interesantne i da divno kad se zauzmete za ono što vas zanima i kad nađete vremena se time pozabavite. Zatim sam krenula u proces otvaranja beauty koncepta i dovela sam ga do kraja i isprovela neke svoje standarde i želje o kojima sam godinama maštala. Na tom putu sam se susrela sa nebrojeno prepreka, više nego što sam stigla da podelim sa vama, jednom to hoću sigurno, ali kako smo svako savladavali, tako sam ja sve više nekako osjećala da rastem. Promenila sam svojih navika milion i to ne promenila ih za zauvek, nego ih menjam konstantno i unapređujem i svako malo pravim neke svoje resete, neke svoje update, neke svoje promene, adaptiram se na neke stvari, nešto što sam usvojila, shvatim da više ne funkcioniše, ok, idemo dalje, pravimo novo i konstantno sam radila na tome da sa sitnim odlukama unapređujem svoju svakodnevnicu i da nekako budem drugačija sebi i bolja verzija sebe i mislim da je taj moment kada pomerite svoje granice, kada učite, kada radite nešto novo, bilo da je to da upišete prekvalifikaciju ili da upišete neki kurs ili da pokrenete novi posao ili da odete na drugu poziciju u okviru iste firme ili da konkurišete na nešto ili možda samo da promenite način kako ustajete i ležete i svoje dnevne rutine. Kad god pomerite svoju granicu, vi malo po malo rastete, jer samopouzdanje se upravo stiče time što male stvari stalno osvajamo, unapređujemo i vremenom one onako postaju velike zbog tog efekta koji je zapravo, kako se to kaže, kumulativni efekat. Treća stvar jeste jako važna i ja sam nekada zanemarivala važnost te stvari, a to je da poštujete svoju reč koju date pre svega sebi, a onda i drugima, jer kada ste ona osoba koja ispuni ono što je rekla sebi, bilo da su to neke sitne stvari tipa hej, sutra ću ustati u 7 ujutru, radit ću ove 3 stvari sa spiska i uveče ću dan završiti ovako, ili da ispoštujete reč sebi zvanu sad ću da uzmem i da završim ovaj fakultet i ovih 5 ispita koje su mi ostali vise nad glavom, ali taj osjećaj kada ispoštujete svoju reč na malim stvarima i dokažete sebi da poštujete ono što ste rekli, zaista gradi samopouzdanje da ćete zbirom tih malih stvari uraditi velike stvari. To se isto odnosi na poštovanje reči drugima. I meni je tata nekoliko puta rekao, odnosno jednom je rekao, pa od tad povremeno pričamo na tu temu, kako kao nikad ne možeš starijim ljudima reći je vidimo se sutra kao ujutru kao ili pre podne, a da stariji ljudi ne kažu ujutru vas pozovi, kažu je kad stižeš, jer stariji ljudi znaju šta znači reč, dogovor i ono kada se na nešto obavežete. Mi mlađi smo nekako dosta postali fleksibilni u tome, da kažemo ja kao vidimo se za vikend na kafi pa se niko ne javi i to niko ne smatra uvredljivim, ili da obećamo neke stvari koje ćemo kao raditi zajedno pa se to negde izgubi u prevodu, ali sve više shvatam koliko je važno pre svega da poštujemo svoju reč, a onda i onu reč koju damo drugima, čak i na nekim malim banalnim stvarima. Ima jedna knjiga koja se zove 4 sporazuma, mislim da je Miguel Ruiz ili nisam sigurna kako se zove pisac, koja kaže besprekorno poštujte svoju reč i nikad nemojte reći nešto iza čega ne stojite i nemojte uputiti sebi bez veze reči. Dakle, zaista mislim da je to ključna stvar, da ispunjavamo obećanja data sebi, drugima i da govorimo pozitivno i lepo o sebi, da se programiramo na lepe stvari. Naredna stvar je da zaista poštujemo svoje želje, svoje vrednosti, svoje izbore i
ako postoji jedna stvar za koju ja verujem da je mnogo uticala da se ja osjećam dobro kao ja i da malo stvari može da me pomeri, jer znam ko sam, znam šta sam, znam da kod mene nema suštinski ni jedne stvari koju bi neko mogao da zameri. Može nekom da se nešto sviđa ili ne sviđa u mom nastupu, pristupu, tome kako ja nešto kažem, uradim ili kako u nekom trenutku izgledam, ali suštinski kod mene kao osobe ne postoji ništa što bi neko mogao da zameri, osim ako je zlonameran. I taj moment dolazi od toga, i to znanje dolazi od toga što ja znam da ja poštujem svoje vrednosti, svoje izbore i neke svoje stavove, i da sam, da se trudim da budem dosledna i ispravna u svemu što radim, i da dogod se vodite time da igrate svoju igru i da nekako vaše želje, vaše vrednosti budu te koje vam trasiraju put, koje utiču na vaš pravac da prosto radite one stvari koje su u skladu sa vama i vašim srcem, vi onda ste nekako na tom putu i ispravniji i mnogo ste drugim ljudima i prijemčiviji i nekako, da kažem, možete biti korisniji jer dajete najbolje od sebe. Ne znam da li ste me baš dobro razumeli šta hoću da kažem, jer ovo je meni ekstremno važna tema, ali prosto da u svemu u životu, kada se vodimo onim što nam dolazi iz duše i srca, bilo da su u pitanju naše želje, planovi za život, bilo da su u pitanju one suštinske vrednosti po kojima se vodimo i izbori koje pravimo na osnovu svega toga, mislim da nas te stvari čine suštinski samopouzdanim, da grade naše poverenje u sebe i da posledično i drugi ljudi mogu da imaju mnogo više poverenja u nas i da smo tako nekako stabilniji u onome što jesmo i u onome ko jesmo. Zatim, naredna stvar jeste da završavate jedno po jedno, da postepeno u životu gradite stvari. Ja stvarno mislim da je to jedna od stvari koje su ključne kada je uspjeh bilo koja vrsta u pitanju. Ja to stalno pričam kada mi je tata, kada sam kretala da vozim i kada sam položila vožnju, moj tata je dao meni kao plan kako ću moći da vozim. Prvo me je puštao da vozim po našoj opštini i to onim danima kada je manja gustina saobraćaja, kada je manje ljudi na ulicama i u ta doba kada se ne vozi puno ljudi. Onda mi je dao da odem do susedne opštine, onda mi je jednom dozvolio da odem do centra grada, pa do kružnog toka, pa malo na autoput. I onda vremenom mi je dozvolio da idem kod drugarice u Batenicu, Bateničkim drumom, koji je onako dosta uzak i ljudi znaju nekada i da pretiču tu. I onda mi jednog dana pustio da odem u Novi Sad. I od tog dana nikada više nisam morala da pitam za automobil. I ja sam mislila kako ovo dosadno, kroz šta ja sve moram da prođem. A on mi je objasnio da je to esencijalno važno da bih postepeno sticala samopouzdanje, umjesto da odmah odem na nešto najopasnije, prestravim se i onda to ode u pogrešnom pravcu. To postepeno građenje samopouzdanja u tom procesu, kada sam ja učila da vozim, se pokazalo kao jedna od najboljih stvari, bukvalno, i to je jedna od stvari kojima se ja vodim i danas, a to je da postepeno završavam jednu po jednu stvar i da se postepeno gradim u stvarima koje želim. Nekada nas ti prekrupni zalogaji mnogo obeshrabre i ubiju nam samopouzdanje ukoliko mislimo da sve može odjednom. Nažalost, ne može sve odjednom. I ja dan danas umem da se uhvatim u tu zamku i moram da priznam da sam jedna od osoba koje vole sve i odmah. I strpljenje mi je takvo da sam u fazonu Bože, daj mi strpljenje, ali ako može odmah ili juče već da je tu. I ja sam od tih koji vole da stvari idu brzo. Kad odem na skijanje, odmah zamišljam da ću da budem prvak skijanja. Uopšte ne vidim da zapravo ja skijam jako dobro, a da mi samo treba malo usmerenja. Ja sam odmah, želim savršenstvo. I takva sam generalno u nekim stvarima, ali se stalno podsjećam da radim jedno po jedno, malo po malo, i da u tom procesu gradim samopouzdanje. I mislim da me je ova izgradnja beauty koncepta i prethodnih godinu dana, realno svega što sam radila, da me je jako naučilo postepenosti u pristupima i koliko je ona važna, jer sa svakim malim zadatkom koji ostvarite, vaše samopouzdanje napreduje i kao jedna snežna grudvica koja se onako kotrlja niz padinu sve više, sve više, više povećava, i mislim da je to pravi put. Naredna stvar koja je ekstremno važna i u kojoj znam da mnogi ljudi prave problem jeste ne poredite se sa drugima. Ja sam već nekoliko puta u ovome svemu što sam rekla prethodno, da sve ove stvari u samopouzdanju zaista prepliću, i samopouzdanje, ja verujem, sinergija ovih stvari, bar ako se
iz mog ugla gleda, ali definitivno poređenje sa drugima je jedna od najpogrešnijih stvari koje neko može da uradi i mislim da je suština važnosti u tome da igrate svoju igru i da imate svoj sistem po kome merite svoj uspeh, svoj napredak i to koliko ste vi zapravo sebi sjajni i da kada ste vi sebi sjajni, kada vi radite stvari koje vas raduju, srećuju, čini da se osjećate dobro, vi ste takvi posledično i drugima i definitivno nekako verujem da kada je osoba, kao što sam rekla ranije, u skladu sa svojim željama, u skladu sa svojim vrednostima, u skladu sa svojim izborima, da je definitivno njeno samopouzdanje veće, jer tada ne gleda u komšijsko dvorište da li komšija ima sprat višu kuću, da li je neko drugi bolje obučen, da li neko više zarađuje, da li je neko lepši, pametniji, obrazovaniji, šta god, već jednostavno merite svoj uspeh po svojoj skali. Ja volim da koristim druge ljude da se inspirišem, ali nikada da se demotivišem. Kad god vidim da neko nešto radi bolje od mene, a ja to jako objektivno primetim, ja, ako mi je stalo da ja to nešto imam bolje, ja onda vidim šta mogu da prepišem od te osobe i kako mogu da ukradem, uslovno rečeno, neke stvari od te osobe i da postanem ja ta bolja osoba. Ukoliko to nije moja stvar, ja prosto vidim i kažem, jo, wow, kako ovo lepo, ali ja stvarno nemam volje za to. I na nekim primerima, recimo ja tako nekada vidim organizovane osobe koje sve živo stižu, imam utisak da imaju fantastičan taj balans privatnog i poslovnog života, ja uvek gledam kako to mogu da prepišem od njih. Kada vidim da je neko u poslovnom smislu mnogo organizovaniji ili posloženiji od mene profesionalni, ja vidim šta mogu da prepišem u tome. Ali, na primer, ja kada vidim neku devojku koja je savršeno uklopljena od glave do pete, torba, svi detalji, ja se tome podivim i pomislim ja bih to, onda shvatim da meni to ne spada u prioritete i da se ja kao ja osjećam dobro onako kako se ja osjećam dobro i da je meni lepo šta je meni lepo i da ja mogu da se divim nekome kad je totalno simple, onako sveden, ali da ja prosto sam ta osoba koja voli malo da se nakinđuri, kojoj je to srcu drago i blisko i opet se vraća na to. Poštite svoje želje, svoje vrednosti i svoje izbore i budite oni koji ste sebi najbolji. Tako da, bez poređenja sa drugima, vi ste u vašem tempu, sve je u vaše vreme, ne u neko propisano vreme i mislim da je to jedan od ključnih, da kažem, parametara i ključnih stvari za srećan i zadovoljan i ispunjen život u svim okolnostima. Budete zadovoljni sa onim što imate dok gradite nešto bolje. I poslednja stvar jeste da se fokusiramo na svoje jake strane, jer ja verujem da kada nekog istinski volimo i kada je nama stalo do nekog, mi se trudimo da vidimo njegove vrline, da ga uvek pohvalimo za vrline, a sebi često umemo da zameramo mane i često umemo o sebi da nekako gledamo gde možemo da budemo bolji umesto da se podivimo nečemu lepom. I ja to kažem devojkama i u estetskom smislu, umesto da se fokusirate na to što vam, na primer, koža u datom trenutku nije idealna, fokusirajte se na to što vam je kosa divna i zubi su vam baš lepi ili ste krenuli u teretanu pa baš vidite rezultate i vremenom dok se radi na koži, uživajte u tim lepim stvarima umesto da fokusirate pažnju na kožu, jednu stvar koja je loša, a zanemarite 20 drugih koje su pozitivne. Tako i u svemu što je još važnije od estetike, a to je fokusirajte se na vaše jake strane. Ako ste fenomenalni u matematici, ako ste fenomenalni u komunikaciji, ako ste fenomenalni u kuvanju ili ste fenomenalni u tome da prepoznate najbolje u osobi i da komunicirate sa svima na način da se osjećaju dobro, fokusirajte se na to radije nego na to što možda niste toliko dobri u javnom nastupu ili niste toliko dobri u organizaciji financija ili neke pete stvari. Uvek igrajte na svojim jakim stranama, odnosno igrajte na svoje adute radije nego na one mane i uvek i kad se pogledate u ogledalo i kada pravite svoj popis dobrih osobina, gledajte šta je ono što je fenomenalno, a tek onda na ono šta treba da unapredite da biste bili idealna verzija sebe, ne bolji od komšije ili nekog drugog, nego bolji od sebe juče i od onoga što želite da budete generalno u svakom danu.
Tako da, to su neke moje stvari i neki moji savjeti koje imam utisak da su meni radili u prethodnom periodu. Ima još mnogo toga na čemu želim da radim sada u narednom periodu i što ću deliti sa vama. Želim da se stvarno malo još više uskladim sa svojim rutinama, da uskladim i ovaj novi posao koji je došao i nove obaveze koje su me samlele u jednom trenutku i da se mnogo više posvetim sebi i u smislu hrane, treninga, nege, sređivanja nekog svog ritma života. I na svemu ću tome raditi, ali to i dalje ne može da umanji onaj dobar osjećaj koji je prethodni period napravio u meni i sa kojim idem dalje u to, jer ću onda biti motivisanija, raspoloženija i nekako sa više elana. Tako da, ako možete, poslušajte, mislim da je bilo 7 ovih savjeta, primenite ih pa mi kažete kako vam se čine. Ljubim vas i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!